Mi se zalažemo za ekonomski patriotizam i kad neko pita šta je ekonomski patriotizam, onda to spada u dve reči. Forsiranje domaće. Da li je to domaći poljoprivrednik, da li je to domaći zanatlija, da li je to domaća fabrika koja proizvodi čarape, džemove, sokove, odeću, bilo šta drugo. Znači, zalažemo se da sav onaj novac koji je odlazio strancima, a to je 10.000 po radnom mestu, to je prikupljanje, to je oslobađanje od poreza, to je poklanjanje terena, da sve te pare budu prebačene na domaći teren, domaćim proizvođačima, našim seoskim preduzetnicima, našim seoskim domaćinima. Šta mislite koliko bi bilo da umjesto što se 10.000 evra daje jednom zaposlenom u ovoj fabrici cipela dole u Vranju ili što će se davati ovom tenisu 10.000 evra po zaposlenom, da se to da ne po zaposlenom nego po jednom seoskom domaćinstvu, koliko bi to značilo za ovaj kraj i koliko bi mladih ljudi odlučilo se da ostane na selu, da radi ako bi imali takvu podršku države. I na kraju moram da pomenem da mi imamo i poseban program za porodicu i za žene. Nema prave emancipacije bez ekonomske emancipacije, žensko preduzetništvo je nešto što mi imamo posebno u našem programu. Ja sam bila veoma ponosna što sam baš u Vojvodini imala priliku da posjetim nekoliko gazdinstava koja vode žene koje su nesrećnom igrom sudbine ostale bez svojih očeva i bez svojih muževa i morale da preuzmu i preuzele to jako dobro, ali mi moramo prosto da takav trend pojačavamo, ali ne da pojačavamo tašući po ramenu, nego da pojačavamo jednim pravim programom za to. Što se tiče odnosa prema ženama, mi se zalažemo za suštinsku ravnopravnost žena, zalažemo se za materinske privilegije, nas nema, Srbija nestaje, žene su te koje mogu to da zaustave, ali takođe ne politikom tapšanja po ramenu, nego politikom raznih pogodnosti koje bi mogle da budu za majke. Ono što bi želela da vam kažem, eto, ako biste me pitali šta bi to bilo, prvo, koji bi to bilo nekoliko stvari koje bi naša koalicija učinila kada bi dobila toliku podršku građana da sutra dođe na vlast. Prvo što bismo uradili jeste da bismo odmah vratili plate i penzije. Verujte mi, dragi prijatelji, da su plate i penzije otete, naročito penzije, jer je to stečeno pravo, zato govorimo o otimanju penzija i smanjivanju plata, na pravdi Boga. One nisu otete zato da bi se gradile bolnice, zato da bi se gradili putevi, zato da bi se gradile fabrike, nego je tih 300 miliona evra bilo potrebno Aleksandru Vučiću da dobije pozitivnu karakteristiku Evropske unije, da može da nastavi dalje priključenje, odnosno da može da nastavi dalje pregovore o priključenju Srbije Evropskoj uniji. Svako od vas ovde, a vidimo ovde i sedi glava, pa pretpostavljam da su u penziji, svakome od vas je oteta penzija ne za neko više dobro, nego za karakteristiku. Za karakteristiku kojom smo mi morali, mi kažem Srbija, morali da zadovoljimo Evropsku uniju. Dalje, novca naravno ima, samo ga treba preraspodeliti, ne trebaju nam nikakve karakteristike, nego ljudima treba vratiti njihove pare koje su već ranije zaradili. Dalje bismo takođe, drugi korak bi bio da ukinemo sve ove sramne sporazume koji je Aleksandar Vučić i njegove vlade, jer i ona prethodna u kojoj je Dačić bio premijer i opet bila vlada Aleksandra Vučića obrni okreni. Znači sve to bismo ukinuli, poništili bismo i Briselski sporazum
i poništili bismo i ove sramne sporazume sa NATO paktom, ovaj IPA koji je potpisan 2015. a ratifikovan 2016. godine. Zatim bismo sa Evropskom unijom započeli pregovore o raskidu pridruživanja, jer je to proces, tako da polako to mora da se radi. Jedan od tih koraka bio bi ukidanje ovog SSP-a, a to znači nema više prodaje zemlje, nema više Međunarodnog monetarnog fonda, imamo svoje slobodne ruke da možemo da u svojoj zemlji gazdujemo kako hoćemo, a ne da nam dolazi Međunarodni monetarni fond i kaže 120.000 ljudi treba da bude otpušteno iz tog i tog sektora, zemlja treba bude prodata, struja treba da poskupi toliko i toliko procenata, porezi treba da se podignu toliko i toliko procenata. Mi moramo da s tim prekinemo i mi bismo zaista s tim odmah i prekinuli. Evo, to su te neke prve 2-3 stvari koje bismo odmah obavili na početku. Naravno, ako hoćete i dalje, mogu da vam kažem da je ovoj zemlji potrebno i pogotovo krajevima kao što je ovaj, da se osnuje jedna kancelarija za saradnju sa Ruskom federacijom koja će se bazirati na ekonomskoj saradnji. Rusija je veliko tržište, ja sam bila tamo i rečeno mi je u trgovinskoj komori koja je pandan našoj privrednoj komori da tamo u Rusiji, u regionima ljudi naprosto čeznu za srpskim proizvodima. Međutim, ono što mi ne možemo da obezbedimo uz ovu koncepciju agrara i poljoprivrede, uz ovu eurounijsku koncepciju, jesu 3 stvari. Kvalitet to do duše možemo, ali to su kvantitet i kontinuitet. A kvantitet i kontinuitet postižu se upravo time da se država umeša u agrar, koja je jedna od naših najosnovnijih grana, da se ljudima garantuje otkup, da im se pomogne sa sadnim materijalom, da on ne bude GMO, nego da bude naš materijal. Evo ja, starije, hoću da podsjetim ovde kako smo mi preživeli sankcije. Pa mi smo imali svoje sadnice i svoje seme za koje se pre svet tuko ko će da dobije seme koje je proizvedeno u Srbiji i zahvaljujući tome smo mi uspeli da preživimo i da naša poljoprivreda ide i dalje. Kakav GMO, to ne dolazi u obzir i mi smo izričito i odlučno protiv toga. Znači država treba da se umeša, da garantuje otkup, da pomogne ljudima da se ukrupne putem organizacije kooperativa, odnosno zadruga. Nisu to zadruge iz 45. nego jedna sasvim druga vrsta zadrugarstva koja je bila prisutna u Srbiji još i u 19. veku i između dva rata Kraljevina Jugoslavija bila poznata po zadrugarstvu, da bi se na taj način postigao i kvantitet, veći kvantitet. Naravno, država je ta koja preko ove kancelarije može da obezbedi i garantuje tržište i onda onda ne samo agrar kao grana, samo ljudi koji se bave proizvodnjom, ne cvetaju samo oni, cveta selo. U selo se onda vraćaju mladi ljudi, u selo dobijate i lekara, i apotekara, i učitelja, i druge neke uslužne delatnosti tu dolaze, a da ne kažem da se razvija i prerađivačka industrija, da se razvija i industrija mašina za obradu zemlje, što je takođe vrlo popularno ne samo na ruskom tržištu, nego i na drugim tržištima afričkih i južnoameričkih zemalja koji još uvek pamte naše IMT traktore i našu tu operativu, odnosno naše te mašine poljoprivredne koje smo mi izvozili i koje bi oni opet rado mogli da kupuju.